Kragovac uređen grad i šta mislite da bi prvo trebalo da se završi u Kragovcu? Tržnica, gradska dvorana Šumadije ili nešto drugo? Pa nešto drugo, a uređen je donekle, mislim, treba još tu da se radi, s obzirom da je bio glavni grad, prestonica u Srbiji, tako da daće Bog da bude bolje. To je teško pitanje, mislim, Kragovac je vrlo neuređen grad, mislim, prethodne vlasti nemaju pojma šta rade, ne znam da li će imati i sledeće šanse bilo šta da radi. Tržnica i Kragovac nije uređen grad i treba još da se uređuje. Zanimljivo pitanje, vrlo su jednostavni odgovori, ja bih krenula od ulice, ali zaista, pa onda redom. Za mene je dobar, najlepši na svijetu. Pa što se meni tiče, treba da se malo da se poradi na zelenim površinama, malo da se smanji ova novogradnja koja je devastirala, uništila malo grad, tako da ima mnogo više betona nego zelenila i igrališta, to nam fali dosta za decu i za, naravno, za ostali svijet, tako da to je to. Tržnica je bolje.